Šestim porazom u sezoni prethodnog vikenda fudbaleri Bana pali su na najnepopularnije mesto na tabeli. Sa svega jednom pobedom i tri nerešene rezultate i svega šest bodova, nisu ambicije koje zadovoljavaju simpatizere raščanskog zonaša kao poslednje mesto na tabeli. Poraz u prošlom kolu od Trepče rezultatom 1:0 uslovio je i promenu na klupi belih. Bane u potrazi trenutno za novim strategom koji će preuzeti ekipu i to nadamo se već od narednog kola, kada će naš tim ugostiti Polet iz Trbušana u subotu u 13 sati i 30 minuta. Poraz u prošlog vikenda doživjeli fudbaleri Rudara koji su poraženi u komšijskom derbiju Ušću od domaćeg Radnika rezultatom 2:0. I Baljevčani ne mogu da se pohvale nekim zavidnim rezultatima u prethodnom periodu. Zeleno-crni takođe imaju 6 bodova u 10 kola, ali su to sakupili kroz 2 trijumfa. U sledećem kolu Rudar će dočekati ekipu Tavnik, gde će probati da dođe do nova 3 boda, čime bi krenuli ka ekipama iz gornjeg dela tabele.